žalosne vesti je dokrajčile, nariče od žalosti, ne mogu da prolazim kroz ovo tara simov jadala se i Anjušu i Anđelu, pa je završila u suzama zbog raskida sa Ša. Ranković i košarkaš su pokušavali da je dozovu sebi. Ne mogu da prolazim kroz ovo, mene ovako niko nije vređao na ovaj način, nije niko, ovako niko, rekla je Tara. Čekaj, ti si cool ortak, brat, a sad smizdriš što te neko vređa, rekao je Anđelo. On ne razume, rekla je Tara. Ti kažeš da ne razume, a ti si zrelija, a plačeš, rekao je Anđelo. Ja sam prošle godine se pojela zbog svega. Ovako sam održavala odnos napolju, kad god nisam sa njim, on me pljuje kod drugarica i ostalo. Mene udariš na kompleks, ja planem, rekla je Tara. Ti i treba da plačeš, rekao je Ranković. Ti hvališ sve tvoje bivše drugove. Znaš ti kako, njega vređaju ti drugi koje hvališ. Nerealna si Tara, rekao je Janjuš. Ti si bila sa tim drugima, rekao je Anđelo. Pusti njega da ispadne psihopata, prodrao se Janjuš. Jel bi ti bio problem da nađe devojku? Što je onda problem? Što priča sa Marijanom, pitao je Anđelo. Zato što smo tada bili zajedno, odgovorila je Simova. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.